ti rekla da nećeš uspjeti. Deco, vreme je isteklo. Pokažite ko je šta nacrtao. Vidim da ste se trudili. Jako, kako ti se sviđa moj crtež? Lucy, da li stvarno misliš da to liči na našu macu? Uopšte ne. Ne sviđa mi se. Definitivno ne. A ja sam nacrtao crtež na stolu. Dodajte mi poene za originalnost. Ne, skidam ti poene za glupost. Maco, ne gledaju taj užas. Cindy, barem me ti nema razočarati. Napravila sam glamuroznu mačku. Jao, to je super. Maca kaže da bi volela da ti bude prijatelj. Cindy, čestitam, Maca postaje tvoje. Jao, sigurno joj će se svidjeti da živi sa mnom. Mazit ću je i veleću. Daj nam barem da pomazim ovo slatko stvorenje. Šta još? Sklonite ruke. Baš ste bezobrazni. Dobro je što niste vi dobili